Ćao svima. Ja ću danas pričati o pravljenju produkta. Fokusirat ću se na to koje su zapravo neke osnove u smislu procesa, na koji način treba da komunicirate sa ljudima koji zajedno s vama rade, a nisu ili su inženjeri, ili su marketing, ili su bilo ko drugi koji je uključen u taj proces. I neki kontekst priče koji bih ja dao je iz ugla nekoga koji je bootstrapovao dva svoja startupa i koji je radio još u nekim, koji je radio u jednom trećem startupu koji je bio ovako pretty well funded. Tako da imam tako dva otprilike različita ugla. Moj background je da sam napravio, mislim, tehnološki preduzetnik. Ja sam zapravo i product guy i radim biz dev, znači dva šešira nosim. Vivo, prvi startup koji sam napravio 2006. To je jedan news and media publishing CMS, znači u suštini CMS za online publishere. 2010. sam krenuo da pravim drugi startup, to je Newscrew, odnosno real-time analitiku namenjenu publisherima, koja je akvizitirana početkom ove godine. Umeđu vremenu sam radio za Seven Bridges kao product manager. CTO ste imali prilike da vidite ovde Igora. Ok, ne bih voleo da odmah da se razumemo od prvog momenta. Ne bih voleo da prepričavam nešto što mislim da ste trebali sami da pročitate ili što verujem da ćete pročitati ako do sad niste. Znači, neću pričam o Fredu Wilsonu i njegovim principima Successful Web App, neću pričam o metrikama, Metrics for Pirates, kako to Dave McClure zove. Znači, mislim da je to nešto što ako krećete s ovim, trebate sami da prođete, da pročitate ljudi koji su to napisali, ne da vam bilo ko prepričava kako se radi neki produkt. Ugao priče koji bih ja teo da vam jeste neka moja iskustva, neke situacije koje su se dešavale. Najviše ću se naravno fokusirati na greške koje sam pravio. Mislim, to verovatno i najbitnije da vama to najviše znači. Prva stvar koju još uvijek pokušavam da skapiram na dobar način. Šta je to što vi zapravo pravite? Znači, vi u suštini mislite da pravite nešto, da pravite nekakav produkt, mislite da pravite neke fičere i da radite nekakve interfejse. Vi u suštini, ono što radite, vi omogućavate ljudima određene aktivnosti. Šta to u praksi znači? Zamislite da ste napravili Facebook ili da vam neko kaže da treba prosto da kažete šta Facebook radi. Ja mislim da, evo, ja bih ga ovako opisao. Ovo je moja definicija šta radi Facebook. Ja mislim da je to Facebook, je li tako? Ne, Facebook je nešto drugo. Facebook omogućuje određenu aktivnost. Facebook omogućuje ovo. To je Facebook. Vaš produkt ne definiše value koji on pruža customeru. To jeste bitna stvar, ali ne u ovom kontekstu priče. Vaš produkt su one core aktivnosti koje vi zapravo jurite, koje vi zapravo hoćete da omogućite sad, u prvoj verziji, koje hoćete da omogućite kroz 3 godine iterativnog razvoja vašeg produkta. Evo još jedan još bolji primjer u suštini. I da, samo još jedna jako bitna stvar. Rijetko kada se neki produkt zapravo rešava pitanja celog flowa neke aktivnosti od samog početka, znači da pokriva ceo neki span načina na koji su ljudi nešto radili pre vas, da biste vi zapravo sa vašim proizvodom, sa vašim startupom na neki način rešili neki problem u tom lancu aktivnosti koje su oni obavljali. Znači, rijetko kad produkt radi sve to. Produkt u suštini rešava jedan deo tog lanca i bitno je da vi skapirate gde se u tom delu lanca nalazite i na koji način vi zapravo omogućujete aktivnost. Evo mnogo boljeg primjera. Ajde, Facebook je okej. Hoćemo li? Ovo je Newscrew. Ovo je prva verzija koja, Bogu hvala, nije ugledala svetlost dana nikad, zato što, Bože me sačuvaj što piše ovdje. Evo, dajem $1000 nekom ko može pročitati ovo, da sklonim ovo i da mi ponovi šta sam ja ovdje hteo da kažem. Znači, šta je pisac s ovim hteo da kaže šta je Newscrew, ili nekom ko može da razume šta je Newscrew. Šta ovo u suštini pokazuje? Da ja u momentu kada smo kretali sa ovim, kada je ovo bio neki, ovo je zapravo trebao da je neki prvi landing page za beta customere, mislim, nije bitno. Ja u tom trenutku apsolutnog pojma nisam imao koju aktivnost mi ljudima omogućujemo da rade. Ja sam znao šta mi pravimo. Ok, mi pravimo nešto što, analitiku koja meri efikasnost objavljenog sadržaja, koja pokazuje nekakav viralni lift, tako da. Ali nisam imao blagu ideju gde smo mi u tom flowu aktivnosti. Godinu i po dana kasnije, otprilike sam shvatio šta se dešava. I naravno nekih 5000 iteracija između koje nije ni potrebno da vidite.
Znači, šta je to što mi u suštini, znači, gde se mi nalazimo I na koji način zapravo mi rešavamo problem ljudima koji ga imaju. Mislim, to je jedna, zaista jako bitna stvar koja bi trebalo u svakom trenutku raditi. Ne očekujte da ćete odmah rešiti ovo na pravi način, ali treba da razmišljate. To je način na koji treba da razmišljate. Druga jako bitna tema koju hoću pokrijem pre nego što uđem konkretnije o samim procesima pravljenja produkta jeste o specifičnostima pravljenja startupa I pravljenja produkta sa ovih naših prostora. Mi imamo određene specifičnosti, prednosti I mane, ali u suštini postoje stvari koje mi možemo odavde da napravimo, postoje stvari koje mi ne možemo odavde da napravimo. Da li bi bilo realno da se Google desio, da se Google rodio, da su Larry I Sergey bili na ETF-u? Verovatno ne. Da li bi Zuckerberg napravio Facebook da je bio u Studentskom gradu, u Novom Beogradu? Možda je neki klinac nešto slično uradio, ali to nije imalo šansa da poleti. Zato što određene stvari zahtevaju ekosisteme koje su u stanju da ih iznesu. Samim tim, potpuno je svejedno da li se vi nalazite u Beogradu ili se nalazite u Zagrebu ili se nalazite u Kuala Lumpuru. Vi se nalazite zajedno na mestu na kojem se nalazi 99,5% preduzetnika na ovoj planeti. Ostalih 5%, 0,5% srećnika se nalazi u Silikonskoj dolini, nalazi se u Bostonu, nalazi se u Njujorku I možda u Londonu. I to je u principu to. Ono što oni mogu da urade, a što mi ne možemo da uradimo, oni mogu da razmišljaju kad pričaju o svom produktu, oni mogu da razmišljaju o tome koju vrednost taj produkt stvara. Oni mogu da razmišljaju, ajde da uzmemo za primjer, na primjer, About Me. Oni mogu da razmišljaju koji je to value koji donosi korisniku, na koji način oni omogućuju korisniku da uradi određene stvari. Ne moraju da se zamaraju od samog početka sa time koji je biznis model onoga što oni prave. Oni razmišljaju na način, hajde prvo da napravimo vrednost. Pa kad trakcijama, korisnicima, ono big data I sve ostale buzzwords koje čujete, kada uspemo da napravimo nešto popipljivo, a onda ćemo sedamo pa ćemo da razmišljamo kako mi možemo zaraditi par od svega toga. To je moment koji mi ne možemo. To je nešto što mi u suštini nemamo. Niko od nas, 99% na ovoj planeti, tu mogućnost nema. Kolega iz posljednjeg reda. Kako se to ukada malo. I samo da zamolim da svako pitanje kad ti neko postavi ponavlja se dosta čuva na kameru. Ok, znači pitanje je kad ti neko kaže zašto je nešto nemoguće, da kad ti kažeš da je nešto nemoguće, šta se tu u stvari dešava? Nisam rekao da je nemoguće. Ja pričam o realnim opcijama. Znači, sve je moguće, ali hajde da pričamo o tome gde je... Mislim, zapravo sam jako dobro stvar rekao, jer moguće da bi mi neko pogrešno shvatio, kažem, ljudi, nemojte u životu to da radite. Ne, ja to ne kažem. Kažem, ovdje imate mnogo veću šansu. Ok, probajte da napravite novi Facebook, ali ovdje imate mnogo veću šansu. Znači, to je prosto to. S druge strane, znači, jako dobar nastavak na ono što kažeš. Šta može da se desi ovdje? Pa može da se desi Skype. Je li to mala stvar? Mislim, Skype je napravljen u Estoniji. Fantastičan produkt, fantastična kompanija. Evo, Voxio u Sloveniji radi sličnu stvar. Ja ne znam da je Tomaš bio ovdje ili će tek da dođe. Sjajno, znači, oni rade maltene istu tu stvar. Može da se desi Angry Birds. Evo, Nordos to radi. Ali Skype je investicija iz Amerike, tako u suštini je... Skype je? Investicija iz Amerike, samo da je tim bio u Estoniji. Skype je razvinu u Estoniji. Od ekipe... Okej, ali ne bih se u potpunosti složio. Skype je razvijala ekipa iz Kaze. Znači, razvili su inženjeri koji su napravili Kazu, koji su imali jako dobar domain knowledge onoga što prave. I oni su podigli prvu verziju tog produkta. Dobili su određenu investiciju, ali to nije komparabilno sa onim što hoću da kažem na nivou ajde napravi Instagram odavde. Mislim, to je prosto paralela samo koju hoću da napravimo. Ali jako dobar komentar u svakom slučaju. Pokušam samo da se fokusiram na razlike između pravljenja produkta tipa Instagrama, Twitter. Odlično, mislim. Jako bi teško bilo tako nešto izvući odavde. Zašto bi bilo, ako već sad sam krenuo na tu stranu, zašto bi bilo jako teško izvući? Što je potrebna, da preformulišem, investitori iz Evrope
su mnogo imaju kratak fitilj. I ne žele da se igraju s takvim stvarima koje mogu da donesu revenju za 10 godina. I tu se priča završava. Prosto, to je otprilike to. Šta tu, evo recimo još jedan konkretan primjer iz mog iskustva. Znači, kad radite, planirajte kao da nikad nećete jednog jedinog dinara da reizujete. I to je jedini zdrav način na koji treba planirate svoj rast i na koji treba planirate kako ćete da iznesete produkt do nivoa biznisa. Ja sam naivno verovao u jednom trenutku sa egzekucijom koju smo mi imali u News Curve-u. Verovao sam, ok, ako mi napravimo produkt, iznesemo ga do momenta da je za njega spremno nekoliko ljudi da plati. Znači da pokažemo proof da ljudi nalaze vrednost u tom produktu i da su spremni da izdvoje novac za njega, bit će apsolutno trivialno da dobijemo investiciju za dalji rast. I to ja sam bio potpuno ubeđen u to, 90%, maltene mi je to bilo u planu, kao ok, 5 customera, ček, ajmo sad pare. Naravno, onda je usledio hladan tuš, to se nije desilo. Mislim, mi smo imali razgovore sa investitorima, imali smo pričeve, sve to bilo u redu, ali na kraju niko ne investira u nas, mi smo morali da nastavimo dalje da bootstrapujemo. Prosto, jedini zdrav način razmišljenja, dizanja priče u prvoj iteraciji jeste vi bootstrapujete. Par jako bitnih detalja za nas koji su važili dok smo bootstrapovali. Prva osnovna stvar, mi zapravo jesmo bili funded, sami od sebe. Mi smo imali izvor prihoda. Kasnije ću spomenuti o čemu je konkretno bio reč. Ali smo imali određen izvor prihoda koji nas je hranio dok smo mi radili ovo. Druga jako bitna stvar, vi kad razvijate nešto, sad pričamo o Balkanu, pričamo o dizanju startupa i dizanju produkta iz Balkana, sa Balkana. Morate, i to već mislim nekoliko puta na raznim mestima pomenjeno, da shvatite da mi lagujemo. U zavisnosti od vertikale, u zavisnosti od niše, negde lagujemo godinu dana, negde lagujemo 8 godina. Ali mi lagujemo. I izlazak na teren i bilo kakav feedback od customera morate da uzmete sa jako velikom rezervom. Meni recimo bilo potpuno nevjerovatno kada sam sa prvim verzijama News Curve-a koji zapravo treba da bude decision support, znači predictive analitika publisherima, ja izlazim, sad uopšte nije bitno s kim sve pričam i šta i kako, i ljudi kao, wow, ovo je sjajno, kao vidi mogu da im koliko tweetova mimo artikal. I ja ono kao, znaš, pokupim se i odem u prilike kući, mislim, znači, ja ne, apsolutno ne mogu dobijem feedback koji sam očekivao da ću dobiti, jer znam da ja sa takvim feedbackom nema šanse da prodam u Americi alat koji pravim. Tako da je to jako bitna stvar. Opet kažem, zavisi koja ste niša, koja je vertikala, šta se dešava, ali stvarno morate o tome da razmišljate. I treća jako bitna stvar, vi ste bootstrapovani, znači, hoćete da napravite nešto dosta brzo i morate da outsourcujete sve ono što nije vaš core product. Zato što vi nemate vremena da razvijate stvari koje nisu bitne, a potrebne su, ali nisu vam krucijalne, zato što vi morate da završite vašu priču za 2, 3, 5, 7 mjeseci da bi dobili pare. Mislim, da bi prodali produkt, ili tako. Mi smo bukvalno, znači, uzijemo sad najsvežiji primjer News Curve-a, da sad ne idemo ono iterativno. Mi smo bukvalno outsourcovali website, znači, bez obzira što je dečko, mislim, koji nam je dizajner, najveći user interface guru koji postoji, ali ja nisam imao vremena njemu dajem da se on igra sa sajtom. To mora neko drugi da radi, ja sam to morao da platim, nije problem, ali ja sam morao čovjeka da ostavim fokusiran na produkt. Mi smo outsourcovali kompletan account management, znači proceduru registrovanja na servis, logovanja, povezivanja sa payment gateway-om, povezivanja sa ovim Zendesk-om, helpdesk i tako dalje. Znači sve to outsourcovano freelance developeru, jer prosto mi nismo mogli da gubimo fokus od kora produkta da bi se s takvim stvarima bavili. Nismo imali taj luksus. I to je isto jedna jako bitna stvar koju mislim da bi trebalo da o kojoj bi trebalo da vodite računa. Šta hoću da kažem? Imali ste, Berislav je vjerojatno pričao mnogo više o modelima finansiranja i o tome kako sve sa novcem funkcioniše. Bitna stvar koju ja hoću da podvučem iz ovog prethodnog segmenta koji sam pričao je mnogo je lakše rezovati 2 miliona dolara ili bilo koje konvertibilne valute nego 100.000. A ono što vama u početku treba je 100.000. Vi sa 2 miliona ne bi ništa da radite, vama treba 100.000. 100.000 je jako teško podići. Zašto? Ako vi dolazite u igru za izvlačenje 2 miliona ili 5 miliona dolara, to znači da vi imate sustainable business. Vi imate procese, vi imate metrike, vi ste firma. I vama treba novac za neki growth stage, za neki rast, za neki otvaranje novog marketa, za akviziciju nekog drugog, trećeg ili šta već. U tom trenutku
investitori mnogo lakše razgovaraju s vama I u suštini ih ne interesuje gde se vi nalazite. Vi dalje možete biti u Srbiji, ali ako vi pravite 2 miliona, 5 miliona mesečno, ako tražite ovaj nivo investicije, svako će s vama da razgovara. Problem je 100.000, a 100.000 vama treba u ovom trenutku. Mislim, 50, 70, 30, 100, potpuno nebitno. Kako doći do toga? Ono što se spominje kao neki inicijalni kapital 3F, to je u našem ekosistemu dosta neizvodljivo. Prosto mi nismo kultura koja je moguće otići kod strica, oca, nekog drugog I uzeti 50.000 evra da biste napravili nešto. Tako da u suštini imate nekoliko modela. Prvi je da razvijete vašu intelektualnu svinu kroz services koje pružate. Tako recimo moj prvi startup nastao. Ja sam bio tad 2003. 2004. Bio sam freelancer I... Znači, ne programiram već skoro 10 godina. I prva stvar, znači, fokusirao sam se samo na klijente kojima je trebala funkcionalnost article managementa, news publishinga na svom sajtu. I na taj način ja sam izgradio dovoljnu intelektualnu svinu da imam produkt. Oni su to finansirali. I to je potpuno legitiman način. Znači, to je jedna stvar koju možete da uradite. Druga stvar jeste da imate projekat koji generiše revenue. E, tako smo napravili Newscraft. Imali smo produkt koji generiše revenue. Mislim, produkt, projekat, bilo šta, prosto mora da postoje neki source of income. Znam za nekoliko startupa iz Beograda koji upravo ovako rade. Samo mislim, nisam prosto da navodim imena, ali ovo je stvarno jedan vrlo, vrlo jasan model. I treća stvar, prosto neko mora da pravi cash dok vi spaljujete cash. Recimo, slovenski Toshl to radi, hrvatski studio to radi. Znači, deo ekipe pruža services I zarađuje novac za drugi deo ekipe koji gura produkt. To su u suštini tri osnovna modela kako doći do svojih 100.000 da vam zapravo taj novac apsolutno ne treba I da ste onda u izvlačenju tek za onu sledeću iteraciju kada zaista imate nešto što ima smisla I kada ste mnogo lakše da dođete da razgovarate o tome. Najbitnija stvar ovde koju treba shvatiti jeste da su vaši customeri zapravo vaši investitori. I zato sam rekao pre nekoliko minuta, vi morate da izbacite produkt za 2, 3, 5, 6 meseci, ne za godinu dana, ne za godinu I po dana. Mislim da izbacite, izvinjam se da preformulišem, vi morate da upišete prvog paying customera za 5 meseci. Orijentaciono. To je vaš cilj, to je ono što vi morate da uradite. I o tome stvarno treba voditi računa. Ne znam čime se ko bavi, u kojoj industriji ili niši je, ali verujem da niko ovde ne pravi space shuttle. Šta god da pravite, može se uraditi za 5 meseci, dovoljno da bude na dovoljnom nivou da neko hoće da plati, makar I minimalnu sumu, ali samo prosto da postoji neki revenue koji se... E sada da malo konkretno uđem u sam proces izgradnje produkta, znači da pričamo malo o tome... koji su neki best practices u tome da se radi u okviru samog tima, unutar samog tima na izradi produkta. Prva jako bitna stvar je neko mora da bude odgovoran za produkt. Bez obzira da je pitanje tima dva čoveka, od kojih oba mogu biti programeri ili nula programerija da nešto outsourcete što nije pametno radi ili to tima 10 ljudi, neko prosto mora da bude product owner. Product owner ne mora čak I ne treba da bude tehnički jaka osoba. Znači, to u suštini treba da bude neko ko ima domain knowledge o tome kako taj produkt ljudi treba da koriste. Taj čovjek zaista može da ima minimalno znanje, da bukvalno zna da pročita e-mail, da ga napiše ništa dalje od toga. On može da bude product owner. To može da bude fantastičan product owner. Druga bitna stvar, znači, prvo, product owner nije isto što je product manager. Ne mora da bude isto u suštini. Vi zaista ne morate da imate... striktnu funkciju product managera kao takvu. Apsolutno je možda nepotrebna. Prosto product owner je neko koji je odgovoran za to kuda taj product ide. Naravno, različiti delovi produkta mogu da imaju različite ownerene. To ne znači da je piramidalna struktura pa sada postoji nešto. Mi smo recimo, mi funkcionišemo po principu, na primjer u Newscrew-u, da sam ja suštinski owner kompletnog produkta, a da je moj kolega, odnosno co-founder Slobodan, developer, da je on owner platforme. Prosto tako funkcionišemo. Naravno, čim imate više od jednog ownera, a imat ćete više od jednog ownera, to je fantastičan izvor svađa, konflikata, nesporazuma, zato što svako, naravno, hoće da uče na svoju stranu, svako hoće da gura ono što je njemu bitno. Naravno, inženjeri odmah vrište o skalabilnosti I odmah vrište o tome kako treba nešto da se diže ovom, ovi odmah hoće graditi neke feature-e, uvek je ono feature-e versus skalabilnost I tako dalje.
gde u suštini neki trade-offovi postaju dnevna rutina. Znači, vi jednostavno morate praviti trade-offove, ali jako bitna stvar je da ti trade-offovi su u skladu sa onom product vizijom s početka priče. Znači, sa tim da morate da imate definisane core aktivnosti i golove koje prosijujete, jer to je u suštini ono što određuje sve dalje što se dešava. Mi, na primjer, kako smo rešili problem komunikacije između, ali zaista je bio problem, komunikacije između produkta kao takvog i platforme, jeste da smo u jednom trenutku počeli da komuniciramo preko business requirementa. I samo komuniciramo isključivo preko business requirementa. Znači, dolazimo u situaciju da trenutno, na primjer, servisiramo bilion requestova dnevno na našoj platformi, i sad postoji potreba od strane inženjera da se to skalira, da može da servisira 10 miliona, da se menja određen delu i arhitekture, nije bitno sad. No? Dok s druge strane mi kažemo, ok, ja hoću da sad guram nešto drugo, hoću da profilišem bolje jedan deo produkta da bi, ne znam, kupci mogli da imaju neku drugu funkcionalnost. I to naravno stvara konflikt, pošto svako hoće da vuče na svoju stranu. I u suštini došli smo od toga da komuniciramo na nivou ok. Inženjering će da kaže produktu, mi u ovom trenutku možemo da vam servisiramo bilion requestova, i sa time vi možete da opslužite ovu količinu customera. Ukoliko vi sa marketinškim efortima u narednih 5 meseci budete dovukli još toliko i toliko customera, da li prihvatate da oni imaju nestabilan servis? A da za uzvrat imaju neki feature koji ne bi imali? Ili vam je bitnije da oni imaju stabilan servis, a da nemaju neku funkcionalnost? I tu se vrlo lako dolazi do odluke. Vrlo lako različiti oneri prosto dođu do toga, ok, ako uradimo ovo, trade-off je ovaj. Prosto samo jedan ovaj... A možda u toj varijanti kada se desi taj neki konflikt, može se desi da nekom klijentu prodate feature koji će da nadomesti, onda se ta platforma zapravo, da se skalabilnost poveća zbog tog feature. Uleti love, da znaš što... A ti pričaš o nečemu što se kolokvijalno zove development through customization. Odnosno, neko nešto traži, spreman je da calne cash, ti kažeš važi, nema problema. Znaš kako, jako dobro pitanje. Jedno vreme sam to gurao, recimo dok smo razvijali Vivo. Development through customization je bio jako omiljeni pravac. Sada nisam više toliko pristalica toga. Mi smo zaista tada funkcionisali po principu neki ozbiljniji customer hoće neku funkcionalnost od CMS-u i mi kažemo super, evo imamo pare, daj različamo pa ćemo da je spustimo na kraju sljedeću verziju. Ako imaš mali tim, bilo šta što ne ide u glavni branch ti predstavlja jako veliki problem. Jako veliki problem za testove, jako veliki problem za deployment kasnije, jako veliki problem za sve. Da li je to vredno? Pa zavisi. Ako neko hoće da mi zatvori kontrakt sa pola miliona evra da bih mu dao nešto, pa uradit ću to. Znaš. Ali u principu nisam više pristalica toga. Znači, mislim da ako nemaš prosto taj neki inženjerski truput da ti možeš da živiš sa 35 brančova, nema će da radiš. To ti je ono, eto. E sad, da konkretizujemo šta znači u suštini upravljati produktom, šta znači biti PM, opet dajmo sad slash owner, nema veze, jasno me šta hoću da kažem. Product manager je u suštini u pravom smislu captain of the ship. On ne mora da bude vlasnik tog broda, neko drugi je vlasnik. On ne mora možda da zna na koji način će taj brod da iščupa 60 čvorova, a ne 36 čvorova. Znači, to su sve stvari koje ne mora znati. Ali on zna gde taj brod ide, on zna gde taj brod treba da završi, on zna kako će taj brod stigne tako, tamo. Znači, u pravom pravcatnom smislu, product owner je kapetan broda. I najveći problem koji kao takav ima, jeste da kaže ne. Svima. Biti product owner, biti PM znači egzekutovati onu strategiju izvršavanja aktivnosti u kojima su se svi, koji naravno imaju neki relevantni faktori u okviru firme, složili da egzekutuju. I svakodnevno dolaze do distrakcija. Te distrakcije može da izazove bilo ko, može da izazove nervozni investitor, može da izazovu inženjeri, klijenti koji traže nešto, sales and marketing koji konstantno... Znači, u principu, jako je teško zadržati taj fokus i zadržati mogućnost da vrlo zdravo i racionalno za određene stvari distanciraš. U teoriji je to vrlo lako reći, u praksi dosta veliki problem. Upravo to što sam htio da kažem, znači PM je zapravo taj koji
owner je taj koji, čija je odgovornost da produkt ide u onom pravcu u kom su se svi dogovorili da treba da ide. Sad jedna jako bitna stvar koju treba razlučiti. Bez obzira da li ćete vi da napravite kompaniju svog startupa ili ste deo neke kompanije u određenoj roli, razvoj produkta je uvek dolazi sa jedne od dve moguće strane. Ili dolazi od strane sales i marketinga, ili je kultura kompanije takva da sales i marketing ranuju show, ili je kultura kompanije takva da product i engineering ranuju show. To su apsolutno jedine dve opcije. Vi ih imate koliko god hoćete svuda. Google, tačno znate koja je kultura u pitanju. Yahoo, znate koja je od tih kultura u pitanju. Facebook, također. Znači, pitanje je samo šta vi na kraju hoćete od toga da stvorite u svojoj firmi, u svojoj kompaniji, koju vrstu kulture. Da li ćete da jurite za opportunitima koje vam se otvaraju, ili ćete imati jasnu product viziju koju egzekutujete, a sales i marketing ne prodaje ono što ste vi napravili. Izvoli. Meni oni deluju kao da su totalno kompletni iz tebe strane, kao da bukuju na jednu i drugu, pa mi zanima gdje bi ti smestio ovdje. Pa ja bih rekao da oni apsolutno vuku na marketing. Ali apsolutno. Oni nemaju... mislim, jedna simptomatična stvar vezana za njih jeste da svaki produkt koji su kupili, oni su upropastili. Da. I sad ne bih pretjerano dalje razvio analizu, mislim, nisam ja kompetentan, ne znam na kom nivou da analiziram Yahoo, ali samo to je, da. Ovo u suštini ilustruje sve ovo što sam malo pre rekao. Znači, u principu postoje četiri frakcije koje utiču na PM-a. Jedna je sales i marketing. Oni imaju svoju agendu. Oni će uvek da kukaju kako ne mogu da prodaju nešto zato što im fali neki feature. Business owneri, kogod to bili, da li su to VC-evi, da li je to board direktora, da li je to CEO ako ste vi ispod njega. Business owneri također, vrlo su nervozni, vrlo su laki na okidaču i uvijek imaju svoju agendu koja ne mora da bude ono što ste se vi dogovorili da je product strategija. I njima je zapravo najteže reći ne, a jako je bitno. Opa. Inženjeri također, samo ćete ih slušati kao pričaju o problemima skalabilnosti, o ne znam, već stvarima koje od svega ovoga ovdje navedenog su zapravo najviše i bitne, ali pitanje je koliko ima prostora i vremena za njih i naravno klijenti ili useri, njih bi se više malo dotakao kako bi vam pričao o tome da izađete napolje iz grada i da razgovarate sa ljudima. Ali u suštini ovo su četiri ključna faktora. Kao što vidite, biti PM i nije baš nešto pretjerano interesantno i zanimljivo. Koji su challenges, koji su najveći izazovi sa kojima ćete se susreti u toku celog tog ciklusa vođenja brige o produktu? Prvi i najveći su prioriteti. To je zaista, zaista najveći problem. Uvijek ima gazilion stvari koje treba uraditi. Biti dovoljno iskusan da se izabere tačno šta ćete u kom trenutku skloniti sa stola permanentno, šta ćete skloniti za, ne znam, sljedeći sprint ili za sljedeću verziju. Zaista jedan veliki izazov o kome nemam previše šta da vam kažem, osim da je to zaista najveći izazov. Mislim, u smislu nekih savjeta, ono, i tako dalje. Druga, morate biti sposobni da se jako dobro adaptirate na promjene, bez obzira su promjene spoljne, u smislu od strane konkurencije, klijenata, marketa ili unutrašnje, u smislu vetrova koje duvaju u samoj vašoj firmi i na koji način oni utiču na strategiju razvoja produkta. I naravno, biti sposoban i biti u stanju da konstantno vodite brod tamo gdje vam treba da ide, bez obzira na sve ono što udara u njega. Naravno, najveći problem koji mnogi drugi sebi mogu dozvole, a owner produkta ne, jeste problem taštine, odnosno problem sujete. Vrlo je lako zaljubiti se u svoju ideju i pomisliti kako je to neka sjajna i fantastična stvar i kako to baš tako treba da ide. I onda kad drugi krenu da vas izazivaju s tim na vrlo realan i racionalan način, postati defanzivan i braniti svoju ideju po svaku cenu. Mnogi to sebi mogu da dozvole. Inženjeri to sebi mogu da dozvole. Sales executives to sebi mogu da dozvole. Product owneri to sebi ne smiju dozvole nikako. To će uništiti produkt, sasvim sigurno. A jako je veliki problem.
sam proces rada, znači ako sad pustimo na to šta su otprilike neke role, šta su izazovi vođenja cijelog procesa izgradnje produkta, ajde sad da pričam malo o samom procesu. Najbitnija stvar koju zaista od srca želim da vam kažem je to treba da apsolutno minimalno. Iz prvog i osnovnog razloga što sam proces zapravo treba bude, mislim, vi radite nešto što volite, radite nešto što vam je interesantno, nešto što je seksi, nešto što je super, hoćete napraviti nešto lepo i nema potrebe to da upropastite raznoraznim procesima koji ničemu ne služe. Sigurno sam da znate, verovatno svi, ako ne svi, za razne, ne znam, skramove, kambane, linove i sve ostalo što je već super interesantno ovih dana u tim nekim pravcima razvoja. Nešto ste negde čuli, nešto ste negde vidjeli, nešto negde probali. Pa hoćete to što ste probali, što vam se svidjelo i što je funkcionisalo u nekakvoj ekipi, hoćete to prenesete na ekipu koju se trenutno nalazite, jer mislite da će to biti sjajno. To obično ne ispadne sjajno. Znači, svaki čovjek, svaka ekipa ima svoj način funkcionisanja, ima svoj DNA. I vi treba da uvodite proces u vaš rad samo da biste rješavali probleme koji se dešavaju. Ne da biste izgledali korporet, ne da biste odjednom počeli da imate neke super alate koje koristite, nego samo da rješavate konkretne probleme. Zato krećete od nule, krećete ni od čega, znači bukvalno početak saradnje, ako ste u tim nekim početnim fazama izgradnje nekog produkta, može da bude Trello i Google Documents. Znači, samo ona prosta lista, ono to do, did, done, ono sa tri kolone što ide i na Google Documents da možete kucati jednim drugima i ćao, zdravo, apsolutno više ništa ne treba. Pa onda kada to ode na sljedeći nivo, kad shvatite da to zapravo više ne zadovoljava potrebe i da izaziva određene probleme, onda ih rješavate. Onda možete da uvedete neki bug tracker u priču, možete da pređete neki kompletan environment, ali prosto uvodite stvari zato da biste rješavali probleme. Ja sam to stvarno pravio grozne fijaske. Mi smo recimo u VIA-u 2007. uveli Scrum i to je bio apsolutni miserable failure. Znači, zato što mislim, na prvom mjestu meni, aj sad lako mi kažem nikom, u stvari meni nije bilo jasno zašto mi to uvodimo. Mislim, mi to uvodimo da bismo riješili problem organizacije. Hoćemo da poboljšamo organizaciju. Ok, ali šta konkretno da poboljšamo? Pa nije mi bilo baš najjasnije. Teo sam da poboljšam produktivnost i organizaciju. Eto, kao, to je to. I uveo sam Scrum. Sad, ajmo samo s jedan sekund. Ruke gore, ko zna šta je Scrum? Super, sjajno. I prosto smo ga uveli. I naravno, zašto je to bio miserable failure? Zato što su ljudi se osjetili kao da odjednom su dobili kamen oko vrata. Moraju da rade nešto. Ono, pa sva daily Scrumovi i oni, pa kao Scrum Master. Pa, apsolutno nikom nije bilo jasno zašto to radi, s kojim ciljem i šta dobro može s toga da mu izađe. Samo su to vidjeli kao, maltene kao onaj aparat gdje se vi ukucavate sa karticama, na tom nivou je to bilo. I naravno to je bio totalni failure. Nije nam bilo jasno šta treba da se reši, šta hoćemo da rešimo. Mnogo bolji pristup je ako primetite problem u procesu, nešto ne funkcioniše, razgovarajte o tome. Pa tek kad se svi složite da nešto ne funkcioniše, ili može biti da to nije baš tako kako ste vi zamislili, znači dođete i recite, ej, ovo ne funkcioniše. Evo, desilo se to i to, znači ne funkcioniše. Hajde da vidimo kako ćemo da ispravimo to da funkcioniše. Tako se polako uvode neke stvari u sam proces koje će da poboljšaju rade. Ne obrnuto, ne vice versa, to je stvarno stvarno bilo jako interesantno tada. Nakon procesa, znači tog samog, kako bi izgledalo izneti nešto iz moje perspektive, iz moje prakse, koji je najbolji način da se nešto iznese od konkretne ideje? Ne pričam sad na makro nivou produkta, pričam na nivou nekog feature ili nekog poboljšanja koje hoćete napraviti, nečega novog što se uvede. Od ideje do same realizacije. Po meni, zaista ne znam druge definicije, ne volim da se previše bakcijem s njima, sama specifikacija je neki iterativni odgovor na user story ili na business requirement. A to je nešto dakle sve počinje. Ili počinje business requirementom, ili počinje nekim user storijem od strane vaših korisnika kojima se rešava određeni problem. I prvi korak koji je u toj priči sjajan jeste da se napravi neki low fidelity mockup, naravno pod uslovom, znači sve ovo shvatite dosta sa ogradom, pod uslovom da postoji uopšte vizuelna reprezentacija toga što pravite, vrlo često ne postoji.
i neka inicijalna specifikacija koja zaista mora da bude no bullshit, jer vi u stvari hoćete da ljudi pročitaju to što ste napisali, nećete da zvučite pametno, nego hoćete da neko to pročita. Ukoliko svi sedite u istoj prostoriji, ako niste distribuirani tim, da ste, ne znam, na pet lokacija, to čak ne mora da bude ni, ja recimo volim balzame da koristim, meni je sjajan za te brze mokapove, a to čak ne mora da bude i to, to može bukvalno na whiteboardu da bude. Znači, naškrabajte na whiteboardu šta hoćete i to vam je mokap, nema dalje od toga. Nakon toga, ono što treba da se uradi jeste da se refinuje te specifikacije, da se izađe sa, ali to zaista je proces koji zahteva puno razmišljenja, zato je bitno da ljudi budu uključeni u to što radite. A da bi ljudi bili uključeni u to što radite, morate da ih zainteresujete iznošenjem problema, a ne s nekim specifikacijama od 5000 strana. Izađite sa policama, šta se desi jako, sa edge case-ovima koji mogu da izađu. Znači, bukvalno treba malo dublje da se zagrebe kad pređe taj prvi layer, ok, ovo ima smisla, hajde da napravimo. Vrlo često nakon ovoga bude ćao zdravo, to nije za sada, uradit ćemo ga sljedeće godine. Ako prođe na sljedeći stepen, ajde da zagrebamo ispod površine da vidimo koji se problemi mogu tu da izađu, na koji način to može da interaktuje s nekim drugim delovima sistema, šta se može da se desi što bi zahtevalo pažnju. Da bi se na kraju, opet ukoliko postoji vizualna reprezentacija toga, uradio neki pixel perfect mockup s koji može da se izađe ili pred business ownere, ili pred klijente, ili već pred nekoga, jer vi možete dobiti jako dobar feedback na nešto što ste htjeli da razvijete, ali ste već došli, znači potrošili ste priču količno vremena razmišljajući kako nešto da uradite, došli ste do nečega što je apsolutni pixel perfect design i zašto biste gubili vreme developera da razvije nešto ako ćete to da odnesete kod ljudi da kažu pa to nema veze. I ovdje već možete dobiti jako interesantan feedback koji će da smanji vreme koje je uloženo, developersko vreme koje će biti uloženo na to da bi se nešto razvilo. I naravno na kraju, kad je to sve spremno, ide u produkciju s tim što jako, mislim u produkciju, u backlog po izradu, s tim što je jako bitna stvar koju mnogi ljudi ne odbijaju da shvate. Niste vi ti koji ćete kažu koliko to treba da traje. Inženjeri to rade. Naravno, u toku svega ovoga, iterate. Znači, apsolutno, sve strane koje su uključene u proces, koje god to bile, po 15 iteracija između svake od ovih buleta. I na taj način vi možete doći do jednog jako dobrog ciklusa gdje sve što hoćete da pustite u vaš produkt je na kraju priče zaista jako dobro osmišljeno iz svih uglova, neće dolaziti do situacije da ćete vi nešto da napravite i onda već je napola gotovo i neko se počeše po glavi i kaže pa u sunce ti poće da nam digne cost of service na Amazonu za $400 mjesečno. I onda ništa, daj svi za glavu, ajmo vratiti se na početak. I tako da, znači, jako je bitno da se svi aspekti od svih strana uključenih u priču, opet se vraćam i na inženjere, DevOps, marketing, sales, product, da budu uključeni u svaki korak, da bi na kraju kad dođete do kraja to imalo smisla. Jo. Ne moraš ti ništa. Slažem se, to je, znaš kako, pitanje glasi da li je dovoljno pokazati nekakav wireframe zainteresovanoj strani ili mora da se prosto gubi vreme, odnosno ulaže vreme da bi se došlo do pixel perfect varijante. Odgovor je, zavisi kome pokazuješ. Nekim ljudima koji imaju jasnu sliku šta treba da se desi, šta to treba da predstavlja, je dovoljno natrtati olovkom na papiru. Ali mnogima to prosto neće shvatiti o čemu se radi i treba im da vide to zaista, ono maltene, da im utisak da možda klikne na to. Znači, prosto odgovor je zavisi kome to pokazuješ. Obe opcije su u igri. Znači, s tim što taj kome možda pokažeš natrtan, on ti je faktično već mnogo iznad, mnogo ranije u celom tom ciklusu izrade. Jel ti već s njim možda razgovaraš u prvim verzijama? Znaš, tako da... Tip number one. Nikad nemojte da sugerišete šta je rešenje problema. Objasnite šta je problem. Objasnite šta je potreba. Pustite ljude. Znači, vraćam se, ovo se referira na prethodan slajd o celom procesu. Pustite ljude da sugerišu rešenja. Postoji jako velika šansa da će imati mnogo bolje rješenje nego što ste vi smislili.
apsolutno ovo isto važi kasnije kad budete razgovarali sa korisnicima, kad budete izašli napolje, ono, outside the building i pričali o tome i ono, dobijali feedback. Insistirajte na tome da čujete šta je potreba i šta je problem. Ne da dobijete neko rješenje koje ćete vi da implementirate. To se također odnosi i na ljude koji treba da razvijaju. To se odnosi i na inženjere. Znači, apsolutno nemojte inženjerima govoriti šta hoćete da oni rade. Opet, velika ograda. Mi ovdje pričamo o produktu. Mi ovdje ne pričamo o service-based organizaciji firme. Mi ne pričamo o tome. Ne može ovaj model da se prenosi na one ekipe koje se bave outsourcingom i koje se bave pruženjem usluga. Mi ovdje govorimo o pravljenju produkta. Znači, jako bitna ograda u celoj ovoj priči. Inženjerima morate da objasnite koji je problem koji hoćete da rešite. To je jedini način da vi dobijete kvalitetan produkt. A to vam je, ja se nadam, i cilj. Kako je jedan konkretan primjer naš, ovo je bukvalno nešto što sam skinuo sa Confluence-a pre nedelju dana. Ovo je kako izgleda u produkciji, znači alerting sistem. U pitanju, dakle, naš News Curve, alat koji daje notifikacije, alertove o samim performansama sadržaja. Daj neki artikel, iskači standardne devijacije iz neke normalne distribucije po page view-ima koje dobija, po attentionu sa Facebooka koje dobija itd. I postoji alert koji će kaže, ok, low attention na ovom artiklu, pre 9 minuta je neki artikel fireovao low attention zato što dominantna grupa korisnika provodila njemu ispod 10 sekundi. A ovo je Confluence, kako to otprilike izgleda kod nas da bi došli do ovoga. Uokvireni crveni deo je ono što sam ja uradio. Znači, ja sam ostalima u priči dao description. Šta je to što mi otprilike hoćemo damo korisnicima? Znači, low attention je namenjen kreatorima sadržaja, urednicima i novinarima, koji trebaju da razumeju koji korisnice, na kojim artiklima korisnici provode manje vremena nego što je očekivano na osnovu naše prediktivne analitike. Onda je ekipa iz marketinga konstruisala, znači koinovala je poruku koja njima treba da se prikaže. Kolegi inženjeri su razvili modele koji treba da dođu do toga i iz toga svega je dalje nastao proces. To je jedna praksa, dobra praksa kako bi otprilike trebalo ono prethodno shvatiti. E sad hoću samo par stvari o inženjerskoj kulturi. Zašto? Sad, bez obzira što mi pričamo o produktu i biznisu ovdje i sad, ja se uvijek setim jedne fantastične stvari koje je Stefan Šalom rekao iz Infostuda kad je govorio o internet biznisu i rekao, ljudi, internet biznis je prvo biznis, pa je onda internet. Što je, koliko god zvučilo, jednostavno jedna od najfantastičnijih stvari koje sam ja čuo u proteklih 5 godina. Jer vlada, mislim, dobro, sad već toliko ne, ali u proteklim godinama je izuzetno vladalo to shvatanje da se internetom bave programeri i dizajneri. To je internet. Bez obzira što u bilo kojoj vertikali ili industriji se proizvodi prave i biznis se radi na manje i više isti način. Znači, na istim postulatima leži. Mi smo ipak IT i mi razvijamo softver. I taj softver pravi inženjeri. I je vi ako hoćete imati dobar softver, morate da posvetite pažnju inženjerskoj kulturi u vašoj firmi. Bez toga nećete imati dobar softver. Postoje samo tri stvari zahvaljujući kojima možete napraviti dobar produkt. A to je prosto morate dozvoliti inženjerima da rade svoj posao. Osnovna greška koja ljudi koji nisu inženjeri misle jeste da inženjeri su radilice. Ne, oni su vrlo kreativni ljudi koji zaista kreativno pristupuju svom poslu. I kao takvima im treba pristupiti. Zato uporno ponavljam, dajte ljudima, bacite problem pred njih. Nemojte mi reći, napiši mi to i to, uradi to i to, isprogramiraj to i to. Bacite problem pred njih. Jedna jako bitna stvar vezana za pisanje koda i za pravljanje produkta koji opet non-engineers jako teško shvataju, jeste da po defaultu inženjeri pišu kvalitetan kod. Oni imaju sobstvene standarde šta je kvalitetan kod. Zašto spominjem peer reviews? Zato što je to fantastičan način rada unutar firme gdje ljudi jedni drugima evaluiraju kod i zaista se, zahvaljujući tome i mnogim drugim stvarima, dolazi do vrlo visokog nivoa kvaliteta koda koji u vašem produktu se nalazi.
svaki inženjer će u svakoj svojoj sljedećoj iteraciji, mislim, iteraciji u smislu karijere, znači svaki novi projekat, svaki novi produkt koji pravi, će imati jasnu tendenciju da bolje i kvalitetnije uradi stvari nego što je u prethodnoj iteraciji uradio. Svaki put želi da nadmaši sebe. Mislim, to je činjenica. Opet, ograda, pričamo o ozbiljnim, kvalitetnim ljudima, ne pričamo o... Međutim, gdje stvari se zakomplikuju? Stvari se zakomplikuju kada mi uđemo u priču. Kada uđu business owneri, product manageri, onda stvari počinju se komplikuju. Postoje samo dve stvari koje produkt može da žrtvuje kada dođu deadline-ovi, a uvijek dođu deadline-ovi. Jedna stvar, mogu da se žrtvuju feature-i. Druga stvar, može da se žrtvuje release date. To su jedine dve stvari koje mogu da se žrtvuju. Međutim, što se desi u praksi? U praksi se desi da se ne žrtvuje ni jedna ni druga stvar. Nego da dođe PM ili CEO ili VC ili board, bilo ko drugi, da kaže ne. To mora da se izađe danas, sutra, sljedeće nedelje, kad već. I onda vi dođete do inženjera i kažete, ok, slušaj, niti možemo sklonimo feature, niti možemo promijenimo date, sedi, idemo crunch time, radi 16 sati, 20 sati dnevno, krpi, lepi kako znaš i umeš, što mora da funkcioniše. I to tako ide iz iteraciju, iz launch u launch. Ono što se desi, ok, u jednom momentu inženjeri pristanu, kažu dobro, ništa, uradi se to što se uradi, ostane nešto što se zove code ili technical debt, odnosno stvari su zakrpljene duct tape-om, ukucane su Excel-om, ne funkcionišu kako treba, neko treba da se vrati da to uradi kako treba, međutim, to se nikad ne desi. I samo iz jednu drugu iteraciju priča ide dalje, kod odjednom postaje totalni junk, u tom trenutku inženjeri gube volju da vode računa o kvalitetu onoga što rade, postanem sve jedno u jednom trenutku, to je otprilike tačno onaj trenutak pre nego što daju otkaz i odu u drugu firmu i vi ostajete s jednim potpuno idiotskim i nefunkcionalnim produktom. Mora da postoji jako dobar razlog za crunch time. Vrlo često on postoji, ali ne može da se desi svaki mjesec. Pogotovo je česta situacija priča o dečaku i vuku, mislim, to je apsolutno ono što se dešava ovdje. Digne se panika, ovo mora da bude 25. decembra, ne bude ili bude nešto onako bez veze, vi shvatite u stvari da se 26. decembra nije ništa desilo. Nego vam je management nabio pritisak zato što misle da će nabijući pritisak da dobiju kvalitetniji output. Stvorili su upravo suprotnu stvar. Poenta cijela ove priče je postoji svakako druga strana priče. Inženjeri su jako skupi. I naravno da bez obzira da li ste vi neko koji je uložio novac u razvoj nečega ili ste neko koji svog džepa finansira razvoj nečega, nije vam svejedno da onako sa osmehom na licu kažete ok, drugari, sljedeći mjesec radimo samo clean up koda, kao u redu, a to košta 15.000 evra. Mislim, postoje obe strane u priči, ali prosto mora se shvati jako ozbiljno kontekst ako želite da imate zaista kvalitetan produkt. I za kraj, samo par napomena, zaista ne bih, ovo je kompletno Steve Blank i sve što treba nalazi se kod njega. Znači, ja samo hoću par detalja da spomenem za kraj vezano za ono getting outside of building i agregacije neke feedbacka od customera. Postoje dve stvari jako bitne, znači jedna je feedback, drugi su metrike. Feedback od customera, opet se vraćamo na ono, znači remember the most, znači koja je najbitnija stvar, user story. Vi od ljudi kod kojih ste bilo došli lično ili prosto razgovarati ili na bilo koji način da vi dobijete feedback o produktu koji želite da dobijete, insistirajte na tome da vam kažu problem. Ne da vam kažu, vidi, ovo bi bilo super kad bi ovdje bilo ovo dugme da mogu da kliknem. Zašto? Koji problem imaš da hoćeš da klikneš na to dugme? I onda odatle se stvari mnogo kvalitetnije dešavaju. Korisnici su generalno vrlo sebični i nezahvalni. Zato što njih ne interesuje nešto što je dobro za vas produkt. Njih interesuje samo da reši sopstveni problem. Što ne mora da bude alajnovano sa onim što je dobro za produkt. I vrlo često i nije. Tako da jako, jako morate da vodite računa o tome da razlučite koja vrsta feedbacka je dobra za produkt, a šta je nešto što... Znači, postoji jako puno džanka koji će morati prosto se odbaciti, jer samo ljudi nemaju nameru da... Nije njihov cilj da oni vama daju kvalitetan feedback. Njihov cilj je da reše svoj problem.
Ono što sam, recimo, ja radio, jedna jako bitna stvar koju sam ja radio, koja se ispostavila kao sjajna, jeste da sam uvek radio voice recording kada imam neki face-to-face razgovor sa klijentima. Zašto to radim? Svi mi smo bajasovani. Svi. Koliko god neko bio iskusan, profesionalan, nije bitno, bajasovanje i ima tendenciju da čuje ono što želi da čuje. Različiti ljudi mogu iz jedne priče, iz jednog feedbacka, mogu da izvuku različite stvari. Ako vi vašim kolegama, co-founderima, team memberima, prepričate šta je klijent rekao, vi mu niste rekli šta je klijent rekao, vi ste mu rekli šta vi ste razumeli da je klijent rekao. Što ne mora da bude nužno ista stvar. Tako da sam ja počeo, u jednom momentu to se ispostavilo kao fantastična stvar, da uvijek zamolim čovjeka, je li problem da uključim voice recording, naravno niko nikad ne kaže da je problem, i onda prosto ja uradim svoj recap, šta ja mislim da je bitno. Ali ja pustim ljudima podcast, pa ko hoće da sluša 90 minuta podcasta, neka sluša. Prosto. I ispadne stvarno dobra stvar. Druga bitna stvar su metrike. Morate razumjeti na koji način ljudi koriste vaš softver. Zaista morate da razumete. Neverovatne stvari mogu da se dese. Pritom ne pričam samo na makro nivou, u smislu da product shiftuje zbog toga. Ne pričam u kontekstu kako je PayPal imao ideju da ono bude security firma, a završio kao nešto 15. Čak govorim o onim sitnim stvarima. Kao što sam spomenuo na početku, kad sam došao sa velikom idejom neke prediktivne analitike, a neko se oduševio što može da vidi koliko tweetova ima na tekstu. E sad, ja mogu da pristupim tome na dva načina. Mogu da kažem, ovaj čovjek očigledno nije moja ciljna grupa i da ga sklonim sa strane. Ili mogu da kažem, ok, možda je to ono što ljudima treba. Obe opcije su u igri. Zaista morate razumjeti kako ljudi koriste vaš produkt. Apsolutno, sad opet dolazimo do onog Metrics for Pirates, morate da imate pokriven softver. To zaista, evo, jako prost primjer za kraj. Ovo je ono event tracking kroz Google Analytics. Gdje ljudi klikću? Znači, totalno trivialno, apsolutno, 3 sekunde da se postavi, ali bez ovakvih stvari ne možete. Jer prosto nećete imati jasnu ideju šta i kako ljudi koriste. Toliko od mene. Dva slajda. Evo ga. Slobodno. Vezano za dva pitanja. Jedno je vezano za beta korisnike. Pomenuli ste da ste imali neke beta korisnike. Moje pitanje prvo je kojim kanalima ste došli do beta korisnika? Recimo, peti prezentaži u Google Adsense. Pošto ne, vratno ste napravili neku landing page, kako ste dovukli ljude, da kažem, cilju grupu na te landing page? A drugo pitanje je koji su dva najefektivnije, recimo, marketinške kanala za prvi 6 do 12. Nemam odgovor na to pitanje, zašto je pitanje potpuno opšte. Ne postoje dva najefikasnija. Ako ti mene pitaš za određeni produkt... Da, za vaš drugi znak. Za Newscribe, na primjer. Za Newscribe. Da, to je nešto što tebi verovatno treba za onaj business model canvas i za kao kako doći do, u kojim kanalima doći do customera. Da, ok, dobro pitanje. Što se tiče, tu sad postoje dva odgovora. Jedan odgovor je šta smo mi radili sa Newscurve-om dok je on bio prošle godine bootstrapovani startup koji traže svoje mjesto pod suncem. Druga priča je koje su marketinške aktivnosti Newscurve-a danas kad on ima zaleđe. Na ovo drugo ne mogu baš da odgovorim, na ovo prvo, ono što mogu da kažem jeste da smo mi išli, da preformulišem. Priroda produkta je da je namenjen, recimo, medium to large publisherima, koji su u suštini medium to large companies. Sam produkt nije nešto za čim postoji jasno definisana potreba među korisnicima. Znači, niko se nije probudio jednog jutra i rekao, što bi mi bilo dobro sad da imam ove alertove za moje artikle. Znači, to je u suštini nešto što
mora da postoji određeni moment edukacije korisnika da bi on shvatio da ima tu potrebu. Odnosno da bi shvatio da on može da reši neki problem sa nečim što se ti osmislio. Samim tim, oni konvencionalni kanali što spominješ, znači marketing kroz, ne znam, ono, Google Ads ili neki drugi advertising servis koji dolačeš na landing page, pa onda s landing page oni se sad napuju, tako da kod nas nisu pili vodu. Direct sales da, znači mi smo razgovarali sa ljudima, kako smo dolazili do klijenata, dolazili smo kroz konferencije na prvom mjestu. Znači publisherske konferencije i prosto same startup konferencije gdje se vrlo lako razgrana alumni network i dođe do kontakta koji su ti potrebni. To je jedan način, drugi način jeste kroz networking, odnosno kontakte, cold, to je slično onome što si rekao, ali cold call je bukvalno ono posljednje, kako stvarno, naš, sve si probao i ništa ne, onda kreneš da pišeš mailove ljudima pa šta bude, bude. Ali u principu uvijek ide kroz neki introduction i onda se mnogo lakše dođe do čovjeka i razgovara sa njim. Tako da je to nam bio primaran kanal dolaska do novih customera. Drugi kanal bio je PR, odnosno građenje odnosa sa blogerima koji mogu da pišu o tome i na taj način da zainteresuju malo širu populaciju o tome šta taj produkt radi. Podobili smo kod The Next Web od tih većih. Znači od te velike trojke, od te Crunch i Mashable, apsolutno ono. Da, a jeste vi prišli možda nekom novinaru, pa ste da. Preko introduction nekom? Za The Next Web upoznao sam Patrika u Beogradu kad je bio na How to Web, tako je. Onda sam preko Patrika došao do Zea, do njihovog ono editor in chief slash CEO. A ostalo za ono Mashable i TechCrunch isto sam pokušavao preko nekih kao contributing novinara i tako dalje, ali to nije. Za manje blogove, vjerovatno ste možda i opet preko nekih poznanstava ili ste direktno? Direktno, recimo Smashing sam direktno, ali dobro, ja sam znao recimo ljudi iz Smashinga od ranije, znao sam ih iz mislim znao, imao sam već njihov kontakt od ranije, pa sam im prišao. Dobro. Od ideje do izlaska na tržište i dobijanja para, mislim ukratko, možemo da kažeš. Da, kako je Vivo nastao i ti prvi početci. A znaš kako, ja 2005-2006, ajde pre da kažem 2006 kad je Vivo nastao, u tom nekom našem miljeu ovdje se reč startup nije ni pominjala. To je bio projekat. Eto. Kako je nastao, u najkraćim crtama sam već rekao, odnosno nastao je tako što sam ja kao freelancer prosto hteo da dođem do toga da napravim neki mali proizvodčić, a nisam imao drugih sredstava finansiranja, nego sam se fokusirao na to da pružam klijentima usluge iz upravo te oblasti, da na taj način gradim svoju intelektualnu svojinu. I onda kada je to došlo do momenta da može da se zaokruži i da može da izađe kao produkt, onda sam sa još dva momka, jednim dizajnerom koji danas ono, s kojim radim zajedno, to je upravo taj u jednom momentu spomenuti najveći guru user interfejsa svojih prostora, i jednim programerom napravio firmu, da se tako kažem, zvanično. I u principu smo prvih godinu dana, sad nije bitno toliko, ne mogu baš da se setim, se finansirali i dalje od usluga koje smo radili, od kastomizacije koje smo radili, custom deploymenta koje smo pravili, dok je u tom onako počeo sve više i više revenue od produkta da ide gore, i mi smo tako prosto smanjivali involvement na servisima i potpuno se fokusirali da bi recimo nakon, ajde da kažemo godinu dana, taj produkt bio dovoljno profitabilan da može da iznese firmu, koja je onda u jednom momentu do 2008. narasla na recimo 10 ljudi. To je bilo to u principu. Sad ne znam
da li neki deo te priče te još detaljnije interesuje ili... Mislim, interesuo sam taj deo, ta bilo priča, principova priča koja ovdje se mi nalazimo, bez nekakvog iskustva, bez nekog ambijenta, bez... Pazi, iskustvo, moraš da imaš neki domain knowledge, znači moraš da imaš neko iskustvo u tome što hoćeš da praviš. I pretpostavljam da ga imaš. Da. E sada, mislim, možemo, ako te to konkretno interesuje, možemo i kasnije, nije prosto... Ti si htio nešto? Tako je. Ali to sam još pitan, možda mi nešto da skrenuo pažnju, da nisam razumio koja je razlika između product managera i product ownera. Pazi, pričamo o svojoj interpretaciji, znači to ne postoji na Wikipediji, razumeš. Koja je razlika između product managera i ownera? Ja govorim o svojoj percepciji. Product manager je zvanična rola, zvanična funkcija koja postoji u mnogim firmama. Product manager može biti mnogo zeznut lik, a može da bude i product manager neki ono grant koji je PM, na primjer, ajde da uzmem primjer Facebooka, samo status update boxa. I status update box ima svog PM-a, je li tako? I ima verovatno još 48 PM-ova koje možete da vidite, koji samo menadžaju određeni deo samog produkta, a imate PM-a kompletnog newsfeeda koji je ipak malo ozbiljniji igrač. Tako da je product manager jedna rola. U Microsoftu se zove program manager. Owner je u suštini u mojoj interpretaciji, u mom razumevanju jedna neformalna stvar gde to nije zvanična rola nekoga. Znači, owner može da bude CTO, može da bude owner nečega. Ok? Ili određeni developer može da bude owner neke komponente. To nije klasičan product management ono termin, nego prosto samo označava to da je neko, da je nešto nečija odgovornost. Tačka. Eto, to je u suštini sve. A on zapravo ima svoje day-to-day duties koje su potpuno 15. Znači, on čovjek ne pravi specifikacije, ne daje reportove CEO-u, znači ništa od toga što product manager kao takav radi, on je samo prosto odgovoran za određenu komponentu i tu se priča završava. Ja bih htio samo neki tvoj komentar, jer sam svi ono veliki zagovornik da se ne radi nikad neki startup od 9 do 5, već da postoji neki time span. Čekaj, ako mogu se setiti da si spominjao, radi preko nedelje da bi vikendom mogu da radi startup, tako nešto je bila ova ideja. Čisto me interesuje, da li postoji... Ne, ok, reci. E sad, možda to moja interpretacija, ali čisto tvoj neki prilaz ljudima iz Srbije, pošto misli, ta stvar dopada kod tebe koju ističeš, da odavde svašta može se uradi. Čisto da daš neki komentar kako živeti za tu ideju, a da se recimo ne žrtvuje neki dodatni posao. Imali smo predavače koje iz Engleske pričaju da je da radi dupli posao, pa je onda zapravo radi posao i izgrađivao startup. Pa onda prešao samo na startup. Pazi, to su sve, slažem se, to su... Da li je, šta je ono pravi pristup, da li je se startup pravio 9 do 5 ili se ne pravio 9 do 5, da li izradiš dva posla, odnosno imaš kao daytime job, ovom praviš startup. U pitanju su faze, znači oba odgovora su tačna, ali su u pitanju faze razvoja. Mislim da neko ko će da da otkaz na poslu zato što ima super ideju za startup, mislim da taj čovjek nije normalan. Najiskrenije ovako. Koliko god ta ideja je bila fantastična. Ali postoji trenutak kada ako misliš da nešto uspe, moraš da mu se posvetiš. A taj trenutak, inače bi svi mi bili preduzetnici da nije tako, taj trenutak je obično pre nego što on uspe. Mislim, znaš, svako bi dao otkaz da radi svoj startup u momentu kada taj startup već počinje pravi milion evra godišnje. Ali to neće tako da se desi. Zato sam, moj komentar koji ne znam već odakle, negde si pročitao, ali ne mogu se setim tačno ni ja odakle je, se odnosio upravo na to, dakle, ti možeš i trebaš da razvijaš nešto part time, vikendom. Prosto, znaš, sreo si vikendom i radiš na nekoj svojoj ideji, gradiš je. Ali ako je ona posle određenog vremena sazrela i izrasla do nivoa da je sposobna da bude produkt, ti moraš da joj se posvetiš. A to ne možeš više da radiš subotom i nedeljom. I to je taj prelomni moment kada ako hoćeš da uđeš u tu preduzetničku priču, ćeš da kažeš ok, dajem otkaz da bi se posvetio svom poslu. I to je jedini način.
da ti pitam nešto, nešto što je specifično za tebe gledajući na, da je kažem, otvorene srpske preduzetnike, jeste da si hodno kompanije, da je to zapravo prvi jam exit nekog srpskog startupa. Zanima me kakvu to perspektivu je tebi dao, kakve, ne znam kako da postavim pitanje, kakav takeaway si od toga dobio i da li ti je omogućilo da radiš neke druge stvari, bilo promjena načina razmišljanja, Da, razumem pitanje. Da li je ovaj exit, odnosno akvizicija, šta je ona meni donela i na koji način ovaj šta mi je donela zapravo? Pa u suštini dve stvari. Donela mi je dve stvari. Ne računam naravno financijski deo. Donela mi je na prvom mestu iskustvo procesa akvizicije kao takvo. Znači, od prvog term sheeta pa do potpisanog ono, asset purchase agreementa i svega onoga što ide uz to. I to je zaista jedno sjajno iskustvo koje prosto čitate ga i sve to u redu i pun je TechCrunch toga i to se dešava na milione raznih načina, ali u principu proći ga vam daje jako dobru poziciju za sljedeći sličan exit. I to je jedna stvar svakako. Druga stvar, ono što mi je dala mi je nekakav, kako bih to nazvao, recimo social proof, nazovi to kako hoćeš, zato što u ovom trenutku u razgovoru sa nekim drugima sam već neko ko iza sebe ima jedan exit i prosto me posmatraju vjerojatno na drugi način nego što bi posmatrali to nije. Ne znam koju jednu stvar da izdvojim. Ajde jednu na silu. Jednu na silu, ne? Ne mora na silu, ali da li ti nešto iskače iz bilo čega što si ti uočio u svojoj sadašnjoj karijeri kao jedna stvar koja bi trebala? Pa znaš kako, nažalost mogu da kažem samo ono što i sam čitam puno, što je zaista tačno. To je ono kao iterirajte, pivotujte ako treba, imajte ono, kapirajte gdje hoćete da idete, ali prosto ne može sve isprve. Nemojte, neće se desiti, retkima se desi da na bodu isprve tačno ono što treba da na bodu. I prosto samo je bitna stvar imati znanje, jer suprotno teško ćete napraviti nešto što je dobro i kvalitetno, i imati zaista ljubav i želje to radite, jer drugčije ne možete da prođete kroz sve gluposti koje će se dešavati. Pa dešavat će se, mnoge. Tako da, mislim da je zapravo najbitnija stvar u celoj priči, što je opet ništa novo, nažalost, neću da kažem, s kim radite. To je, znači, da mogu da biram da imam ono sjajan market i da, ne znam, sam sjajno fundit ili da imam super ekipu sa sobom, a ništa drugo toga, ja bi uvijek izabrao super ekipu. Jer s njima mogu da napravim bilo šta. Tako da... Pošto sam čuo zapravo od dosta ljudi da se kako naći sjajan ekip, ako već nemaš nekog s kim si radio godinama, nama s kim si super... Pa pazi, pitanje je isto kao da me pitaš kako naći super devojku. Mislim, ako hoćeš ti kažem na koje mjesto da izađeš, ne znam ti kažem. Okej. To.